Dobrodošli na moj kanal, dragi moji jarčevi. U ovom otvaranju ono što vidim za vas je sledeće. Dragi jarčevi, vi ćete u ovom periodu možda biti u prilici da tešite neke druge ljude. Možda ćete vi sami brinuti i prevazići. Dakle, u ovom periodu jarčevi neku svoju brigu, zebnju, dakle, neko samomučenje jednostavno ostaje iza vas. Neka tuga, neka plašljivost ostaje iza vas. To je nešto što su svi mogli da vide i sad vi prosto sami sebe ohrabrujete, prosto sami dobijate neku novu volju za akcijom, za napretkom, za ohrabrujete sami sebe motivišete. A možda će neki od vas čak biti ti koji će druge ljude motivisati, ohrabrivati i pomagati im da krenu napred, da nastave dalje i slično u ovom periodu. Ono što je važno da znate da ne gubite nikakvu nadu, da ne mučite sebe bez razloga i potrebe, zato što vi imate dovoljno snage, sposobni ste da iskažete sebe u najboljem svetlu, da ispunite svoje potencijale, da radite na onim dobrim idejama koje vam se upravo u ovom periodu mogu pojaviti. Dakle, obratite pažnju na svoju intuiciju, na svoje osjećaje, na ono što vidite oko sebe, možete vidjeti nešto što će vam dati ideju, inspiraciju i to. Dakle, ovo je jako dobar period da pratite te svoje ideje koje imate možda već neko vreme, da predstavite svetu neke svoje zamisli koje ste imali, da možda neki svoj hobi, neku svoju strast pokažete svetu, da se više time bavite. Da napravite neki plan kako da realizujete neki projekat koji vam je drago, onako, koji nosite u srcu. Što se tiče posla, poslovnih aktivnosti, od nekih poslovnih ideja i zamisli ćete u ovom periodu da odustanete zato što shvatate da ne donose rezultate, da neće uroditi plodom i okrećete se onome što je definitivno isplativo, da tako kažem, što ne znači da vi to ne volite, vi to volite, vi to znate, poznato vam je sve. Nešto, dakle, pronalazite bolji način da trošite svoju energiju. Dakle, ako menjate neki plan, menjate ga na osnovu razmišljanja, na osnovu zaključka da jel, videli ste da nešto ne donosi rezultat i sad se vi okrećete nečem novom ili odustajete od nekih novih zamisli i rešite da rešavate da radite nešto. Dakle, donosite odluku kojim aktivnostima se treba posvetiti više u narednom periodu i to na osnovu neke logike zdravog razuma, na osnovu rezultata koji su se pokazali. I to činite negde bez straha i bojazni. Znači i ovdje neke uspehe imate. Koristite već neke vaša ostvarenja koja ste imali u prethodnom periodu. Koristite sada bilo na nov način, koristite da idete dalje nekim putem kojim smatrate da trebate da idete. Ono što je stvarno bitno to je da će mnogi od vas stvarno imati priliku da pokažu šta znaju i umeju i pogotovo ako radite nešto što volite. Tako da je savjet ovdje da makar ako i radite nešto i shvatite da nemate profit od nekog vašeg hobija, ali ne znači da trebate da ga napustite skroz, nego radite makar što se kaže za svoju dušu malo. Dakle, nešto što će vama lično prijati. To će se povoljno odraziti na neku opštu poslovnu situaciju. Možda ćete naučiti da možda se na neki način neki od vas, dragi moji, vrate, ako ste nedavno započeli nešto novo, pa možda se vratite na nešto staro. Dakle, na neki način uspjeh koji ste postigli u prethodnom periodu, nešto što vam je dobro išlo od ruke, moći će to da ići će vam dobro i dalje. Što će reći, nema potrebe za ono prevelikim eksperimentisanjem. Iako ćete se osjećati možda kao imati potrebu da nešto izeksperimentišete. Ako je to u nekom manjem obimu, tu neće biti nikakve štete, uradite to, pa eto, probajte. Uradite to ono što se kaže za same sebe. Međutim, ono što je bitno, to je da
Na nekom emocionalnom nivou, veliki broj vas će sada jasnije videti šta je to što dobija od drugih ljudi. Dakle, šta je to što vam drugi ljudi pružaju, dakle vaši saradnici, bliski ljudi, a što vama stvarno treba. Dakle, koliko vi dobijate od drugih, od kolektiva nekog, institucija raznih, dakle koliko vi u kojoj meri dobijete ono što je vama potrebno. I znaćete tačno šta je to što vama treba, zato što u ovom periodu je izražena naravno intuicija i to. Ali ovdje je neka vaša ideja, neko vaše saznanje. Ovdje vi prosto želite nešto da uradite, imate tu neku ideju i ta ideja prosto želi da se iskaže. Pa zašto ne biste pružili šansu? To može biti nešto, eto, baš ako ste htjeli, možda je upravo ovo period gdje vi to možete sad uraditi. Ako niste imali nikakvih ideja, sada vam neka idejica može pasti na pamet. Ovo može biti nešto impulsivno, možda neuobičajeno za vas do sada, ali zašto da nekako... Je to nešto što može biti dobro prihvaćeno, što drugi ljudi mogu da vide, uradite. Ovo je možda trenutak onaj gde neko od vas, ajde se vratim na hobi, dakle imate neku aktivnost, imate neko znanje, neku sposobnost koju želite da prikažete drugima, ovo je moment koji je povoljan za to. Jednostavno rečeno. Oslanjanje na to neko svoje znanje, oslanjanje na samog sebe i u ovom periodu dobro. Dakle, koristite ono što znate, možete i umete u ovom periodu. Pojava neke nove strasti, neke nove iskrice koje se tu o vama javlja, obratite pažnju i na to. Dakle, neka vaša idejica sada može biti dobro prihvaćena od strane drugih. Toliko za ovo neko otvaranje. Dragi moji jarčevi, zahvaljujem se što ste odgledali ovaj video. Se nadam da vam je bar par trenutaka zabave pružio. Hvala vam na podršci koju pružate meni, mom radu, radu ovog kanala, svojim lajkovima, praćenjima, komentarima. Puno mi znači. Vama, dragi moji, želim svako dobro u svemu.